I ćao ljudi, ja sam Danilo, danas ćemo igrati Nebuloz. A najupečatljiviji u filmu Casino Royale. Ovo je Galileo, nema veze. Kasnije ću da gledam. Igri. Ajde. Danas neće biti toliko dugačak klip. Jer... ne stimaš još. Pa moja sestra plače. Ja. Nema veze. Da se moj brat i sestra svađaju. Šta ste pojeli dve? Da! Daj tu Saški. Ne! Odmah reći. Koja velika? Moj! Daj čokoladu! Tako, lomi to, može. Ja! Matrix me pojao. Pa da, to nije Ne parice, ne parice. Izvinite što ne možete da vidite koji smo, ne mogu ni ja čak da vidim. Zeta, pa dođi Zeta. I pročitaj ovo. Prijete. A gdje ću onda ići? Ovo ići mali, za knjige. Sad ćemo morati da slažemo one armariće što smo dobili. Izvinite što ne pričam, ne znam o čemu da pričam uopšte. Izvinite što ne pričam, bukvalno sad ću da promijenim skrin. Milan, daj mi onu tvoju tablicu. Koju tablicu? Eto ti. Sad ćemo da nađemo neki skin drugi. Iz hebrejskog. Meni Saške iz grčkog, a tebi iz hebrejskog. Jest. Daniel. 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 N-I-V-L. Nije, vidiš ovu crtu. Aha, Juel. Daniel. Nemaš pojma da čitaš. Vidi, izvorna je značenje Bog je moj sudija. Koji je Bog?
Vidi šta piše. Koji? Ja vi zalivate ovo, ne? Ne, zato što je vlažno. Prekriti se da. Ima i tu dole. Penzor. Na vlažnom je mjestu, pa se ne suši toliko brzo. Vidi, pročitaj šta Evo ovdje... ima, tu je i moj brat. Danilo, pročitaj šta ovdje piše. A pročitaj još ovdje. Koji Ko je neustrašio? A tvoje, koji je pošten, iskren, pravedan. Ko je pošten, iskren i pravedan. A moj brat uopšte nije. Jesam. Jesi gol. Ti si govno. Pošto kad me non stop zaketeš. Sahahaha. A ja ponekad ga zaknem u glavu pa on se žali. Mama, Danilo me zakne u glavu. A mu kažem, Filipe, si sad pametan u glavu? Ne znam koji smo. Sad budemo prvi, reći ću. Ara, beži udari. Udari. Ja sad čim završim. A ti si ko? Ja sam bolji od tebe, Saška, i bolji sam od Danila. Da, tata, može ovo da vam stojiš na sobi? Ja još jednu partiju odigram i dosta mi je. Onda ću da namještam malo klip, pa se vidimo u nekom sljedećem klipu kasnije. Sedam, 6, 5, 4, 3, 2, 1, spajec. Da, pogledajte Muđu, Marka Kofša, Bloodmastera, Aznan Bro, Sore 16, izvinite, Gaming Srbija, Iggy Player, HCL.hr, HCL.hr, to jest. Pogledajte još. Pa... Serbian Enderman. Serbian Enderman. Pogledajte, The Serbian Enderman.
Šta je? Imamo malog psa. Ne možete sad da ga vidite. Stanite samo da ga popiram. Ovo malo pre što je cičao. To je moj pas. To je moj mali pas, moj tižer. Mali pas, mali tižer. Sljedeći klip će možda da bude igrat ćemo možda, sljedeći klip ćemo možda igrati Head Soccer. To imam samo da vam kažem, pa se vi spremite za Head Soccer. Ništa. Do sljedećeg viđenja, do sljedećeg klipa, vidimo se.